Ni Kulićeva ne zna šta je snašla. Miljana Kulić nakon izbacivanja uputila se zajedno sa Lazarom Čolićem Zolom ka Beloj kući, kada je u dnevnoj sobi videla Stefana Karića, on je odlučila da priđe ovom zadrugaru. Tom prilikom Kulićeva je završila u suzama i počela da govori Kariću kako je razočarao i da je postao deo čopora koji je protiv nje. Karić je ostao iznenađen, sve je negirao, zatim je zamolio Miljanu da prekine da plače. Nisam znala da ja, kada nisam tu, imaš takvo mišljenje o meni. Pogađaju me tvoje reči, ja te iskreno volim. Kao zbog čopora si mi naveo, Jelena Pešić me je takođe navela, ja tebe volim iskreno za razliku od ovih ljudi. Ti se pridružuješ čopor i uvek ćeš da budeš protiv mene, ja tebe iskreno volim i tvoje reči me pogađaju. Ja prema tebi osjećam nešto posebno, ja tebe volim iskreno, pričala je Miljana kroz suze. To nije loše mišljenje, zašto plačeš, to nema nikakve veze, pa svi smo ovde zavidni, ja sam prvi rekao da sam zavidan. Ja tebe volim, ne pridružujem se čoporu, neću nikada da budem protiv tebe, obećavam ti. Miljana, nemoj da mi plačeš, nije to tako, nisam rekao da si najlošiji čovek ovde, govorio je Karić, a Miljana ga je zatim poljubila i otišla dalje.